Mi samo hoćemo da ukažemo na problem, ako mislimo sutra da se promeni ova vlast. To je prva stvar. Ko smo mi i šta smo? Mi smo pokazali time što ovih 6 godina smo radili sve vreme u interesu ove opozicije. Dobro. Znači, ne u interesu njegovom i mom. To je tačno. Znači, sve izborne procese smo radili i s kontrolorima, i zvali ljude, i išli na proteste, i radili ovo, i radili ono. I time smo pokazali da je nama stalo. Ne sebe da uglavimo tamo. Znači, promena koju mi vidimo jeste promena sistema vrednosti. Suština je, juče smo pročitali, opet jedna profesorka muzičkog je imala ozbiljne neprijatnosti sa đakom. Tu je suština. Zato možda kod nas i najviše dolaze profesori u naš pokret. Mislimo da je u tome suština. Suština je kako radiš sa ovim narodom. Takav će narod da bude. Ako mu daš parove, happy, ono, ove, realitije, i narod je takav. Ako mu daš naučno-obrazovni program, ne znam, neke pozorišne predstave poput Radovana III. I sve što je nekad bilo, vidjet ćeš kako bi ovaj narod jako brzo drugačije. Ovde je suština samo da se promeni svest kod ljudi kad se ovo promeni. Da se stvore... Drugi korak, kako promeniti? Jer kad god mi neko kaže narod, narod, narod je apstraktna kategorija. Zar ne osjećate da je narod izuzetno podeljen po različitim temama? Jeste. Po temi Kosova, po temi evrointegracije, po temi Rusije, po temi sporta, po temi politike, po bilo kojoj temi. Tako je. Ma katastrofa, evo ja ću ja ti... Kako ćeš ti sada ujediniti takav narod? Ja ću ja ti samo kažem, u kampanji radimo sada štand. I na štandu prolazi neka ženica i ona... mi je dajemo flajer naš i ona vidi to i odmah nas percipira da smo mi neprijatelji, zato što, ja kaže ona, ja sam za broj 1, ja kažem, ali Aleksandar Vučić se ovde ne kandiduje, reko, ovde se kandiduju neki drugi ljudi sa lokala, nema veze, vi hoćete da uništite Srbiju. E, to su te podele o kojima mi pričamo. Znači, mi trebamo da smanjimo uopšte tenzije u društvu. Znači, za tenzije je uvek najodgovornija vlast, jer ih je ona stvorila. I ona to radi planirano, znači, planski, svaki dan na televiziji vi uključite TV Informer, Pink, Happy, to je tolika količina agresije prema svima onima koji drugačije razmišljaju, da ona kod tih ljudi koji prate te iste televizijske kanale sa nacionalnom frekvencijom proizvodi neki neosnovani bes prema opoziciji, ne režimu Aleksandra Vučića, nego opoziciji koja drugačije razmišlja. O tome se radi. Pa kako, sad se odgovore o tome što ti sad kažem. Znači, na tom RTS-u, kada bi građani imali priliku ne da slušaju samo političare, nego da slušaju i ispovesti paora, i ispovesti nekih trgovkinja, i ispovesti nekih inženjera, i predloge i ovak. Mislim da bi ljudi tada mogli sami, znači, bitne su informacije, da dobiju informacije sa svih strana i onda da donose zaključke. Znači, u tome je suština. Što bi ja imao protiv da na tom RTS-u bilo ko govori? Šta mene ugrožava to? Jedino, ako nisam lopov, pa će da priča o mojim malverzacijama, što bi ja imao problem? E, to je suština. Dobro, to je konstatacija stvari. Traži se obrazac kako to promeniti. Menja se na izborima, ili se menja na ulici, ili se menja kombinacijom jednog i drugog. Pa meni je suština ovde, znaš, ja ne bih da delujem mi ovde naivno, znaš. Nažalost, mi jesmo kolonije. I mi se nalazimo ovde na raskršću raznoraznih sila. I istočnih, i zapadnih, i svi ovde radi u interesu, ali neke stvari. Mi moramo sami, što je rekao Miljan, use i u svoje kljuse. Ni tamere, ni turuse, već use i u svoje kljuse. E, u suštini, neke stvari na koje mi možemo da utičemo, mi ne utičemo, a treba da utičemo. A jesu. Ja bih prvo što bi uradio,
taj reality ne može da bude na nacionalnim frekvencijama. Može da bude, ali zna se kako to ide. Ne može. Ljudi žive sa tim. Pazite, vama, jedan Kristijan Golubović danas morališe na televiziji. Zato ti kažem, s ovim narodom mora se radi. Unazad 100 godina od Nikole Pašića. Pazite, ja mislim da je, dok se ne iskoreni ta radikalska politika, Srbiji neće biti bolje. I to pokazuje istorija. Znači, mi moramo da iskorimo, da prekinemo, da idemo za lideri. To je suština. Mi ne znam da ćemo mi to doživeti, ali mora da krene. Mora da krene da to obrazovanje. Znači, sad mora da kreneš od čoveka koji je, od učenika koji je prvi razred, pa da proces ti je to 20 godina. Ali, bar će naša deca, tvoje dete koje je malo, možda će dobro. Mi ne treba budemo sebični sad za sad. Ako ne možemo sad da rešimo, što? Pa nek bude rešeno za 50 godina. Pa nek za 50 godina neki ljudi ovde žive bolji život. Ovo, 16.000 Zrenjaninaca je manje u Zrenjaninu za ovih 10 godina. 16.000. Zato što je SNS dobar. I sad da kažem građanima, nije SNS pobedio u Zrenjaninu. To nije pobeda. Mene bi bilo sramota da kažem da sam pobedio. Mene bi bilo sramota. A mi smo sad učinili prvi korak. Prvi put smo se ušli u izbornu trku. Prvi put. To je prvi korak. U najkraćem mogućem. U najkraćem mogućem načinu gde nisu... Koliko je trajalo? Dve nedelje? Dve nedelje. Nama su politički magovi koji se bave političkim marketingom, su nam pisali i rekli, postoje XY faktor u vašoj kampanji. X faktor ste odradili 100%, ali Y faktor je faktor na koji vi ne možete da utičete. I to jeste tih 13.000 fantomskih. Ali, sledeći put, neće biti izbora. Neće biti uopšte izbora. Sad stvarno neće biti. Ja ću da i on ćemo se vežemo na biračkim mestima. Neće moći niko da glasa. Dok se ne reši tih 13.000 fantomskih birača. A znaš koliko će onda SNS da uzme? 15%. Ni toliko.